govori urednik E-novina Petar Luković. Šta je glavni happening u Srbiji ovih dana? Došla žirafa u Jagodinu. Ministar ekonomije u zemlji, koja je jedna od najgorih, ali pazi, jedna od najgorih po svim elementima, i po zaduženju, i po produktivnosti, i po izvozu, i po uvozu, po čemu god hoćeš. Njemu je glavni posao da ode u jebano Jagodinu i vidi žirafu. Ceo život je stao u Jagodinu. Škole nisu radile, saobraćaj zaustavljen, hiljade građana su došli da vide žirafu. Pa Bog te jebo. Šta bi bilo da je došao slom? Pa ne, tebe zajebavati stvarno. Vinkić kaže ako dete može iz Beograda vidi žirafu i Subotice, što ne bi mogu zjaviti. Pa dobro, šta ako ne vidi žirafu, šta će od njega postati član G17+, u pičku materu, retardirani. Jebala vas žirafa. Ništa nema protiv životinje, simpatična i visoka i vitka. A mislim, stvarno, nemojte. Mislim da to stvarno glavni happening u ovoj zemlji. Svečano otvaranje žirafe. Da si ikad u životu čuo da u nekoj zemlji se skupilo 4000 ljudi da dočeka životinju neku? Pa smisro. Pa jebote, šta je sljedeće? Ne razumem, jebote, bo. Kad dođe neki paun iz Afrike, koliko će biti ljudi? Poremećeno potpuno. Pa li imamo neke druge stvari u ovoj zemlji, jebote, možda bitnije, ne znam.